I gde ste ljudi? Došao je i taj dan. Vreme je da snimim ovaj video. Prošlo je 5 godina od kad sam snimio prvi video Geometry Dashu na ovom kanalu. To je bilo preraženje Stereo Madnessa. Tačno se video zvao, ja mislim, Stereo Madness Completed All 3 Coins, ili nešto tako, slično. Sve u svemu, wow, 5 godina. Mislim, tehnički, zato što ja kasnim, to je bilo pre 5 godina i 1 mesec i 2 nedelje. Tako je. A u septembru, 2. septembra, tačnije, kanal ovaj puni 6 godina. To neću da zakasnim, zato što to je baš onako velika stvar. I ja sam krenuo s njegom kad sam bio prvi razred. To je meni sad onako lud pojam. S obzirom da ću ja sad u 7. I da, wow. Pazi, znači ja imam 50 subscribera, to je meni super. Dobro sam skočio ovdje. Ne sjećam se da sam pokupio prvi coin, ali svejedno i da nisam, ova druga dva su mnogo teže. Ja mislim da ja sam pokupio. Trebalo bi da ja sam, da. Mislim, teža, ajde. Eto ga. 5 godina od kad sam ja to uradio, tako. 5 godina kad sam ja ovako prešao nivo. Wow, brate. To je baš bilo pre milijardu godina. To mi je baš onako full ludo. Vidim koje sve ja dobre levele imam. Koji mi je najstariji level? Unnamed 0. Zašto da ne? I see. Ajoj. Kako dugo nisam igrao ovo. Daj, nisam 100 godina igrao svejedno. Sakupljeni hell, njet. Šta je XBX OP? Ha? Pa što treba ja da uradim? Pa da ja znam šta ja da idem. Molim. Pa šta? Ne znam šta da uradim ovdje. Ne znam. Mislim da sam samo sebi retardiran position, start position. Tako je. Ovaj nivo sam isto davno prešao, ali dobro, to je bilo pre 3 godine, to je bilo relativno skoro, ajde. Hibik Minecraft. Cool. Very nice. Ništa, to je bilo 5 godina od kad sam snimio prvi video. Pozdrav!